Завершите рецепт, требуйте одно яйце, звезда бильно уде, одну чашу подержи яйце, одну таву да куха яйце. И зачем Вадим я бы сам не подобал бы? Окей. Первое, взяти одно яйце, лупите о половину стола. Nakon toga ćete uzeti kokotinu i praviti. Okej, okay. Ja ćete, ja sam zaboravio da dobude. FUCK! Okej, okay. Ja ćete samo... Čekaj, ja vam poslijem. A few moments later. Standardna procedura kad kuhanja, ništa šta bi se trebalo zaprinuti. Sam stavio snak. Sad možete osjeti dobar miris dima. To je zato jer je dim dobar, jer ne biste strebali dvoja dima, i zašto je ovo dimi? Čekaj, ovo gotovo. I kad ste gotovi, trebali bi završiti sa savršeno ukusnim jajetom, koje je savršeno za jest. Super okus, savršeno karamelizirano, divno ispečeno, fali ulja. To je sam zato što zaboravio, vi nemojte zaboraviti, vi nemojte. Tako da, glavno je prošlo ok. Ja bi dao negdje 8.5-10. To sam zato jer sam zaboravio ulje, no ono. Čak se ne budemo događa gruške. Vidimo se sljedećeg kvadra. Peace.